Nov dan, nova ukrepitev. Tokrat v Ljudskem vrtu pozdravljamo znan obraz iz slovenskih nogometnih terenov. Še en nogometaš, ki je v preteklosti že sodeloval s Simonom Rožmanom. Za mene je, ajmo reći, jako bitna stvar iz tog razloga što Simona cijenim i kao trenera i kao čovjeka. Puno mi je pomogao u mojoj dosadašnjoj karijeri i to razbio Domžalama i bili smo često u kontaktu. Tako da mislim da će to sve skupa super funkcionirati. Marko Alvir se je po odhodu iz Domžal mudil predvsem v češki ligi. 27-letni hrvaški krilni napadalec je raznovrsten nogometaš v sredini terena, tudi z odličnim zaključkom z razdalje. Pa sigurno da sam fizički spremniji, taktički potkovaniji i da sam napredovao kao igrač. Tamo sam prvo 4,5 godine. Imao sam nekih problema sa povredama i tako dalje, ali sad sam spreman i kažem, daću sve od sebe da pomognem ekipi. Po nekaj nestanovitnih letih je sedaj priložnost za vračanje v nekdanjo formo in seveda osredotočenost na klubske cilje. Vrlo sam sretan što sam došao u ovako veliki klub, najveći u Sloveniji. Klub ima jako velika očekivanja i ja ću dati sve od sebe da pomognem ekipi i da opravdam svoj dolazak ovdje. Pa svakako se cilja na prvu poziciju na tablici. I što se tiče konferencijske lige, daćemo sve od sebe da se plasiramo jer klub kao Maribor to zaslužuje. Marko Alvir, dobrodošel v Ljudskem vrtu in čim več uspešnih tekem ter izpolnjevanja osebnih in klubskih ciljev.